Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu emisije Labirint. Svima se desilo, sigurna sam u to, da kao deca dožive neki vid diskriminacije. Bilo zbog toga što su možda siromašna, zbog njihovog materijalnog stanja, bilo zbog roditelji nekog vidljivog fizičkog nedostatka. Naš večerašnji gost, odnosno moj, biće Marina Asić, devojka koja se bavi aktivizmom i koja će vam zasigurno svojim osmehom osvojiti srca. Devojka će pričati o tome što se njoj dešava, samo zbog jedne sitnice koja uopšte nije bitna, zato što kada budete videli njenu ličnost, oduševit ćete se, sigurno sam. Marina, dobroveče. Dobroveče. Šta bi rekao kada te ljudi pitaju, ko je Marina Arsić u stvari? Pa, formalno student. Studiram turski jezik na Filološkom fakultetu, a van toga aktivista. Bavim se aktivizmom, a generalno, pored imena, kako me ljudi znaju kao Marinu, znaju me kao devojku sa ožiljkom koja se smeje. Šta više ostavlja pečat na njih, ožiljak ili osmeh? Pa u početku možda ožiljak dok me ne upoznaju, onda kasnije osmeh i ne prestanem da se smijem. To je jako pozitivna stvar. Da, kako si došla uopšte na ideju da se baviš aktivizmom? Pa želja u meni je postojala od malena, zato što sam se prosto od rođenja nekako sam bila okružena diskriminacijom. To mi je bio kao dobar dan. I onda od malih nogu je, u meni postoji ta želja za aktivizmom, za borbom protiv diskriminacije, a konkretno sa 14 godina se javlja, pošto je moja 14. godina zapravo moja prekretnica. Desio se jedan incident sa jaknom, je li okej da to ispričam? Da, da, da. Bili smo osmi razred, kraj osnovne škole i ja sam stavila moju jaknu na klupu i dečko je bacio moju jaknu sa klupu i rekao, tvoja jakna neće da stoji ovde. I ja sam naravno podigla ponovo jaknu jer nisam taj tip da se svađam ili nešto, samo sam čutala i podigla jaknu, vratila i ga sam ne stavila. I dečko je ponovo bacio jaknu sa klupe i ponovo i ponovo i onda sam ja rekla, samo malo povisila ton i rekla, moja jakna će da stoji ovde. I onda su se ljudi okrenuli kao, je li to Marina nešto rekla, je li to Marina kao ume da priča? I onda sam shvatila da zapravo imam glas i da je taj glas neko čuo, zato što taj dečko ostaje tu jaknu i nije dirao. Tako da tada sam ja shvatila u stvari da mogu nešto da uradim, da mogu nešto da promenim i ta jakna, da je tako nazovemo, je bila prosto prekretnica i neki novi početak. Zbog čega si bila tih u osnovnoj školi? Zbog čega nisi željela da se ističeš u bilo kom smislu? Pa plašila sam se jer sam ja uvijek bila odbijena. Šta god da probam, uvijek je to bilo, a šta ti, ne znaš ti ništa, to ti ne stoji, to ti ne leži, ma ko će tebe da sluša ili da gleda ili da, na primjer, pošto volim da pevam, pa onda su rekli kao zbog čega bi ti pevala, kao ko će tebe da sluša ili crtam kao ko će da gleda tvoje radove ako ti tako izgledaš i onda su kao ta jedna grupa ljudi koja konstantno vrši taj neki pritisak. Negativan uticaj i pritisak i onda prosto ti poveruješ u to. I onda sam ja verovala da ja nisam vredna, ja sam verovala da ja ne znam ništa, da sam bukvalno nesposobna i onda od 14. godine već je nešto drugo. Nova Marina, da mi se nabeo. Kako su podnosili taj period u osnovnoj školi, tvoji prijatelji oko tebe, roditelji, osobe do kojih ti je stalo? Pa roditelji su me... Tačnije kojima je stalo do tebe, pošto kad je tebi stalo nekog, obavezno je druga strana. Pa roditelji su me generalno gajili kao, mislim što ja i jesam, ali opet da kažem, kao najnormalnije dete što ja i jesam, ali opet koliko god se oni trudili da me gledaju na najnormalniji način kao i svako drugo dete, uvijek je postojalo to društvo i ta okolina koji su, ne, ona ne pripada nama, ne, ona ne pripada uopšte ovoj grupi, tako da... Tako u stvari sve to uticalo na tebe, osim toga što si se osjećala bezvredno kao da nisi vredna ničem i slično. Pa, do te 14. godine mi je baš bilo, pitala sam se čemu svrha mog postojanja, ako ne odgovaram nikome, nisam odgovarala ni sebi, to je bio očigledno najveći problem. I onda posle te jakne, tog incidenta, ja sam došla kući prvi put u životu, pred ogledalom rekla sebi, lepa si, onako naglas. I onda je to odzvanjalo u glavi kao, pa čekaj, ovo ima nekog smisla ipak, i onda sve kreće dalje. Koliko ljudima pomaže ta neka ljubav prema sebi? Pa, pomaže dosta. Meni je pomoglo zato što kada sam prvi put bila iskrena prema sebi, kada sam prvi put, da kažem, zavolela sebe, tada prosto bukvalno se sve menja. Nije ono kao u knjigama, kao kada čitamo nešto, nego zaista stvarno deluje na tvoj život. Pod utiskom sam prosto zbog tvoje energije, mislim, zbog načina na koji priču sve o tome. Zato što kad bi neka osoba sa strane gledala sad šta mi radimo, misle bi da pričamo o nečemu divnom i bajnom, a ne prosto o tome kako ljudi u stvari diskriminišu drugi ljude.
pa... zbog samo nekih vidljivih stvari koje oni imaju na sebi, mislim. To je jako glupo sa te strane, ali ok, mislim. Možemo da se borimo protiv toga. Pa da. Već da se dešava nakon tvoje 14. godine. Nakon 14. godine... Pošto ima vremena do fakulteta. Aha, ok, ok. Pa nakon 14. se sve mijenja. Ja se aktiviram što se tiče pevanja. Nešto... Šta si uradila u svom tom? Pa zapravo jedna profesorka je u srednjoj, kada sam došla u srednju školu, ona je u stvari zaslužna za to. Imali smo da li je ona došla da menja, čini mi se, neku profesor koja je rekla, prosto je samo postavila pitanje, da li ima neko talentovan za nešto u ovoj grupi, i samo su svi pogledali ovako u mene, i ja ovako, ne. I ona je rekla kao ustani, kao kako se zoveš, predstavi se i kao koji je tvoj talent. Ja se predstavim i kažem, ja nemam talent. Kaže, ne. I onda su drugi rekli, ona peva, ona crta i svašta nešto. I onda ona je rekla da je pokažem na telefonu slike crteža, ja sam pokazala, ona se oduševila i kaže, ja dobro, sada čujemo kako pevaš. Ja sam rekla, to ne dolazi u obzir. I ona je rekla, imaš koliko traje čas, toliko vremena imaš da mi smisliš razlog, da mi kažeš zato i zato neću. Ako mi se razlog svidi, odnosno kao izgovor, ako mi se svidi ne pevaš, a ako mi se ne svidi moraš da pevaš. I prošao je čas i ja prilazim i kažem, ja ne bih da pevam, što? Pa stidim se. Ne sviđa mi se izgovor, pevaš. I onda sam otpevala neka pesma, bila na francuskom, nemam pojma, i ona je bukvalno pune oči suza. Ja sad pevam i ja ovako gledam kao, jel kao zbog mene, jel šta? I onda je ona rekla da se osjeća i ta emocija i to sve i zašto se ja ne bavim time. I tako da je ona prva koja me pogurala i spojila sa tim jednim bendom. I tako da je ona zapravo zaslužena za taj moj neki, za tu neku kreativnost. U stvari, tebi sam bila potrebna osoba koja će ti reći je u stvari vrediš. Pa, da. Da nisi imala snage ona sama i sve to. A kako se dalje razvijao tvoj život, mislim, u suštini? Ne samo što se tiče pevanja, nego i crtanja i ostalih ti nekih stvari. Pa, dosta više crtam, dosta više pevam od tada, na primjer, i generalno te neke svoje talente, više ih se ne stidim. Prije mi je bilo čak i glupo, na primjer, ja sam isto bila, bože, zašto ja pevam, ko će mene da gleda? Ja sada sam već, ja ću da pevam, ja ću da pravim neki mini koncert ili nešto, sada već se onako menja. Tako da, mislim, od te 14. godine sve nekako u pozitivnom smislu kreće. Sve kreće nekako na bolje, što se tiče društva, prosto imam sve više i više drugova i drugarica. I sada smo došli do toga da ljudi hoće da se druže sa mnom. Pre je bilo da ljudi beže od mene, a sada je ljudi stvarno hoće da se druže sa mnom. Prilaze prvi, pogotovo sad, pošto se bavim aktivizmom, baš aktivno, u posljednje vreme, sada prilazi i sami. Prepoznaju me na ulici, na primjer, to mi je baš bilo čudno, neki su tražili da se slikamo, ja kao, vi znate ko sam ja, tako da, čudno je, ne, stvarno je čudno. Koji je bio tvoj neki prvi poduhvat, da kažem, mislim, u kojem si projektu prvo učestvovala? Pa, prvi, da kažemo, su ti neki manji projekti, što se tiče, ja sam iz Užica, pa na nivou grada, te neke radionice po školama, to je baš onako, da kažem, na lokalnom nekom nivou. A onda kada sam upisala fakultet i kada sam došla ovdje u Beograd, prva veća stvar je bila konferencija Teen Talk 2018. Ogromna čast. Levo od mene Tijana Bogićević, desno Slaven Došlo. I ja sad tu sa njima i stvarno pričam o bitnim temama, kao što je diskriminacija i posle toga Život priča. Kod Tanje Vojtehovski. Tako da ta dva bih, da kažem, izdvojila. I to je vjerovatno ostalo najveći utisak kod tebe? Da. Zbog čega? Pogotovo to kod Tanje, zato što tu smo onako baš bile jedan na jedan. Prosto Tanja je genije, postavljala je prava pitanja i onda baš smo, i moja mama je bila u publici, tako da je ona i njoj postavljala pitanja, tako da smo... Prosto cijel moj život je obrađen u toj emisiji, od mog rođenja pa malte ne do sada. Tako da sviđa mi se emisija, pošto naravno traje dugo, oko sat vremena, i onda smo baš uspeli da obuhvatimo sve. Kompletan život, da tako kažem. Kako si se osjećala tokom te emisije kada ti je došlo do mozga da će ljudi to gledati i da će slušati tvoju životnu priču? To je mene te kasnije stiglo. Mi dok smo bili u studiju, to je bilo, ja se osjećam kao da smo ti jako od mene u sobi i da sad pričamo nešto, ja uopšte nemam to. Što je pozitivna stvar. Da, jer obično ljudi kao, kamera, i to, ja baš nisam taj tip, i onda baš mi je bilo, tek kada se to sve završilo, onako kada se kamere gase i studio i sva svetla, tek mi je bilo, prebrzo je prošlo, to traje sat vremena i to sve, nismo ništa sekli, mislim, u mojoj emisiji, onda mi je baš bilo, gde je tih sat vremena, tako da, jedno divno iskustvo. To je baš ono, stavljeno, baš. Baš to vidim sa kakvom euforijom priča svema. Da li misliš da si doprala do ljudi zbog kojih si počela u stvari da se baviš aktivizmom? Pretpostavljam da su ljudi glavni razlog. Da.
Da li misliš da je dobro od njih u stvari? Da, zato što dobijam konstantno na društvenim mrežama poruke, prvo podršku, svaka čast, bravo što se baviš time, treba nam još takvih ljudi, poruke slične tim, a imamo onda tu drugu vrstu ljudi koja prvo napiše to svaka čast i tako dalje, tako dalje, i onda se javi osoba sa konkretnim problemom i kaže, na primjer, mene su diskriminisali zato i zato, to sam doživljavao, bukvalno ovim rečima pomozi mi kako da se izborim sa tim, jer ako si uspjela i ti, mogu i ja. I to je bukvalno ono što mi daje snagu i što mi nastavlja, mislim, to je prvobitan razlog zašto se ja bavim, zašto sam uopšte počela da se bavim ovim, zato što bukvalno da se niko ne osjeća onako kako sam se ja osjećala pre 14. godine, tako da mislim da je to onako jedan dovoljan razlog. Zbog čega se ljudi baš tebi javljaju, a ne nekom stručnom licu ili nešto drugo? Pa to sam se iskreno ja pitala i onda smo došli do toga kada sam razgovarala i sa Tanjom, posle emisije smo se ponovo našli i to sve. Rekla je, ti si stekla poverenje tih ljudi samo preko malih ekrana. Ja nikad nisam upoznala tu osobu, ta osoba nikada nije upoznala mene, ali opet javila mi se sa najličnijim mogućim problemom. Tako da mislim da je to neko poverenje preko kamera i generalno, mislim, ja imam tu sposobnost da prosto prepoznam da li neko je tu samo zbog kamere, zbog tog svetla, pa kao da tu priča nešto, jer je zapravo stvarno bitnije, jer meni je mnogo bitnije od ovog džempera to šta imam da kažem, a ne da li sam ja ovom džemperu, koliko on košta i slično. Tako da mislim da to ljudi vide i da baš zbog toga vide tu iskrenost i zaista želju za moju borbu i želju da se nešto promijeni u društvu. Šta imaš u planu za dalje menjanje društva, sveti kod ljudi? Pa da se nastavi rad na raznim projektima, radionicama problem je što i dalje u Srbiji, da kažemo, tabu tema kada se baviš aktivizmom. Mene je, na primjer, milion ljudi, ja nisam taj tip da patim od koliko ljudi me prati na društvenim mrežama, još čak i ne znam tačan broj, ali mi se dešavalo da me ljudi otprate sa Instagrama, na primjer, zato što se bavim aktivizmom. I konkretno mi napišu kao, ne mogu da verujem da se baviš aktivizmom, znači da si ovim rečima, to znači da si mnogo dokona, unfollow. Ne, ali to je prosto svako ima pravo na svoje mišljenje. Ako ti se ne sviđa sadržaj, ne pratiš, ako ti se sviđa, pratiš. Ali nekako mi to opet je, ljudi dalje nekako nisu svesni problema, evo konkretno u mom slučaju diskriminacije. Svi misle, aha, ma to se dešava nekom drugom i onda, a zapravo se to dešava svima. Svako je od nas bio zbog nečega, nekad u nekom periodu diskriminisan. Svakodnevno. Da li možeš da objasniš šta je u stvari aktivizam? Pošto pretpostavljam da neko ne zna ko nas gleda i slično. Pa da, primijetila sam da retko uopšte ljudi koriste kao kod nas reč, bavim se aktivizmom, ja sam aktivista, ili kada pišu dole kao Marina Arsić student, ja sam nekako molim vas i aktivista kada bude pisala negdje, jer zaista bitno je da ta riječ prosto nekako uđe ljudima u vokabular. Bukvalno kao na svakodnevnica da postane, pa osoba koja se bavi aktivizmom je aktivista. Pa aktivizam za mene znači baviti se aktivizmom, raditi nešto dobro i onda to prenositi sada, da li na troje ljudi, da li na 33 ljudi, ali prosto prenositi ta neka znanja i to tu neku pozitivnu energiju, taj neki osmeh i to sve na druge ljude. Da prosto osvestimo druge ljude da postoje ljudi koji imaju neki problem i nekome je potrebna pomoć na materijalnom nivou, nekome na nivou zagrljaja, bukvalno, tako da to je otprilike aktivizam, meni. Ja ti se dešavao, na primjer, da priđeš nekoj osobi na ulici da je zagrliš samo? Da, da. Zbog čega? Ne oni tebi, nego ti njima. Da, baš ja njima. Bilo je bukvalno milion puta. Gde, na primjer, ja kad vidim tako da neko plače, ne znam ja, ne znam osobu, nije bitan ni pol, ni ništa, ja samo priđem i kažem, ja sam tebe morala da zagrlim. I onda ljudi budu kao, prestanu da plaču, znači nešto smo uradili i onda... Zato što se šokiraju, vjerovatno. Da, ono kao, ko si ti, odakle si iskočila? Ja sam u Italiji prišla jednoj ženi koja je sedala na trgu i plakala. Ja došla na engleskog izvintra i pa stvarno moram da vas zagrlim. Prosto ne mogu da vas gledam tako. I onda je prestala da plačem, što ti kažu. Rado se šokirala, kao, šta će mi stranac ovdje, jer sam pričala na englesku. Eto, divno da ima još takvih ljudi. Nadamo se da ćeš svojim aktivizmom uspjeti da dopreš do njih. Nadam se. Da će ti shvatiti da je to nešto dobro. Što sam dalje htjela da te pitam, vezano za diskriminaciju, koji je neki najčešći oblik koji si ti mogla da primetiš? Pošto pretpostavljam da se krećeš među takvom grupom ljudi koja ili doživljava to ili se bori protiv toga. Pa neku tvoja tačka gledišta. Pa čini mi se da, mislim, imamo milion i jedan način i oblik diskriminacije, ali mislim da je, nažalost, ali mislim da je prvi nekako i glavni taj na osnovu fizičkog izgleda, u smislu
da kažem sad, kriv ti je nos, ne znam, da li frizura, da li odeća, da li... ali baš na taj, da kažemo, fizički izgled ljudi mnogo obraćaju pažnje. Tako da mislim da je to onako zbog prvo. Zbog čega? Pa to se iskreno ja pitam, zato što ja polazim od sebe, meni uopšte nije bitno. Ni kog je neko pola, ni šta je obukao, ni kako izgleda, ali i zato mi baš pokušavam nekako da uđem u kožu tih ljudi koji zaista to gledaju, jer meni to nije bitno. I onda ne znam koji je to sklop ličnosti da ti bude bitno, da li je tebi ta trakica crvena ili ljubičasta, mislim, sve jedno je. Zašto misliš da tebi nije bitno? Da performulišem pitanje, ovo nisam dobro postavila. Zbog čega tebi u stvari nije bitno? Kako misliš da je došlo do toga da ti ne predstavlja ništa značaja? Što se tiče fizičkog izgleda, pola, materijalno stanje i slično? Pa prvo što sam ja tako vaspitana, prosto sam rasla u takvoj kući, a drugo zato što na osnovu iskustva i svega ne može nečiji džemper da mi kaže kakav je neka osoba, jer je mnogo bitnije šta je unutra, mnogo bitnije šta ti imaš da kažeš, šta ti radiš, konkretno tvoji gestovi, kako reaguješ u nekim situacijama, tako da to čini zapravo tvoju ličnost i neki način razmišljanja, a ne to šta si ti obukao. I to je meni bilo jasno još bukvalno od malih nogu. Kako ljudi reaguju kada dođeš i, mislim, da li ti se dešava uopšte da priđeš nekom i da kažeš ja nisi u pravu kao zbog toga što si to i to izjavio? Pa, generalno u društvu i dalje, mislim, mi se svi šalimo, postoji ovaj vic, onaj vic, ali... Interne fore. Da, ali baš kad je onako malo osjetljiva situacija, na primjer kada, pa znam si malo da prozivamo nekoga koje sa nama u grupi, ja sam prva koja ustaje. Apsolutno, da li ja poznam tog nekog ili ne, ja se prosto zalažem za druge ljude, jer šta bi da sam to ja? Jer ja u svakom trenutku to upravo mogu da budem ja, koja će biti sljedeća diskriminisana. Tako da, upravo iz tog nekog ličnog iskustva, ja znam kako je bilo meni, onda ne dozvoljavam da se drugi ljudi prosto osjećaju loše ili neprijatno u bilo kojoj situaciji, gde sam ja. Tako da ja sam apsolutno prva koja ustaje, koja skače. Nisam tip koji se svađa, ali samo prosto na nekom kulturnom nivou pokažem tom nekom gde mu je mesto i da ta šala uopšte nije bila u redu. Da se tako izrazim. Da li ti misliš da je toj osobi to pomoglo ili prosto da je mogla sama da se izbori sa tim? Pa, da li tebi bude lakše što se uključila? Pa meni svakako, zato što prvo savjest mi ne bi dala mira, zato što bih vjerojatno otišla kući i razmišljala zašto nisam ništa rekla. Marina, zašto nisi ništa rekla? A što si mi pitala? da li misliš da to pomaže tim ljudima? Pa mislim da im pomaže, sad si rekla da li su oni mogli sami. Svako je različit, neko ima više samopouzdanja, neko ima manje. I onda ja tačno vidim kada nekome, vidim sad nešto bi rekao, ali kao njegova reč se ne važi ili nešto, tad obavezno uskačem, ono, bukvalno zagrlim tu osobu i stanem pored. Prvo samo stanem pored, da prosto ta osoba onako osjeti, ili zagrlim ovako, da ta osoba prosto osjeti da neko zaista i fizički postoji pored njega ko će da mu bude zaštita. E onda kad vidim da to prosto nije toliko urodilo plodom, onda čak koristim, zagrlim i onda koristim i reči. Ko govorim, na primjer, to je bilo loše što si rekao ili rekla ili tako. Da li to govoriš kroz osmeh ili pa budeš ozbiljno? Pa meni je nekako onako sve kroz osmeh više, koliko god, pa sad zavisi od ozbiljnosti situacije, da tako kažem. Ali meni je generalno cijel život kroz osmeh, tako da... Da ti pitam. Da li misliš da osoba može sama da utiče na neku svoju promjenu ili je prosto bitna podrška drugih ljudi? Pa, mislim da je najbitnija podrška drugih ljudi je mnogo bitna. Znam, da li su to roditelji, prijatelji, rođaci, profesori, zaista podrška je bitna. Kada ti znaš da je neko ko će ti reći bravo, ili ko će ti, mislim, podrška je kada ti neko kaže ne, nije bravo. Tako da kada ti neko prosto usmeri na pravi put i kada je neko iskren prema tebi. Ali mislim da je mnogo bitnije da sam sebi budeš podrška. Mama će da ode negde, tata će da otputuje, sestra će da se uda u drugi grad, brat će da ode u Ameriku na koleđ, nije ni bitno, i ti ćeš na kraju ostati ono jedan na jedan sam sa sobom. Tako da mislim da je pa iz mog primjera, ja sam konstantno imala podršku roditelja, konstantno kroz cijelo moje odrastanje, ali meni je toliko jak utisak je ostavila na mene to kada sam ja samoj sebi postala podrška sa tih 14 godina, kada sam ja prvi put rekla lepa si samoj sebi. Tako da mislim da je mnogo bitno zavoleti sebe, biti iskren prema sebi i biti sebi podrška. Kako uspjeti da dopriš do sebe? Ja nemam i dalje odgovor na to pitanje. Milion ljudi me je pitalo odakle samopouzdanje, odakle taj osmeh, prosto nekako dođe vremenom. To neko iskustvo, mislim, ja sam tipa 15-16 godina, ja sada sa 20, ne može to ni da se poredi. Ali pravi ljudi, pravo okruženje, okolina i podrška. Zabih htjela ti postaviti onda pitanje za koje ne znam sad da li bi bilo
prilično ili, mislim, dosta nove situacije ili nešto slično, zato što pretpostavljam da ljudi kada te vide, njihova prva misao bude kao, jo, Bože, odakle nju toliki ožilje? Pa da li bi samo mogla da nam ispričaš prosto da ljudi shvate da to nije opasno po život ili nešto, nego jednostavno da to deo tebe. Naravno, nego smo sad ovako sjeli pa ljudi ne vide, ožiljak je preko cijele leve polovine lica. Ja sam rođena sa, sad ćemo malo medicinski termini, sa negusom, koji je bio bukvalno tog oblika te veličine i to je sve bilo brown. Negus je najobičniji mladež, samo što je moj u ovom slučaju bio kao taj gigantski ili džinovski mladež, bukvalno kao najobičniji mladež, samo što jeste, samo na čudnom mestu, čudnog oblika, čudne veličine. I pošto sam rekla da dolazim iz jednog malog grada, iz malog mesta, ljudi su se prosto ja sam prvi slučaj u tom gradu i prosto ti doktori i medicinske sestre su se prvi put susreli sa takvim slučajem i bila je prognoza da je melanom i da ću ja da umrem za 40 dana i to je to. Da, i inače ja sam prvo dete, šok za moju majku kada je sve to čula i saznala, jer vodila je računa o trudnoći i to sve, onda kao kako, zašto? I slučajnost gde je moj deda uvek nosio sliku, moju sliku za sobom i bio na nekoj večeri i izvadio je moju sliku da se pohvali da i on ima unuku i preko puta je bio jedan hirurg i rekao da vidim kakav crni melanom, pa ovo je najobičniji mladež, samo što je na čudnom mestu, čudne veličine, mislim, redak slučaj da tako kažem, ali prosto običan mladež. I rekao je neko ona dođe sutra sa roditeljima u Beograd na kontrolu da prosto zvanično kao potvrdimo da je samo mladež. I on je sljedeća scena, moji roditelji pakuju stvari moje i njihove, odlazim u Beograd, urađeno sve kako treba i stvarno je sad 100% već dokazano da je samo u pitanju mladež. Tu si dalje pored nas, tako da... Tako da da, pogrešna dijagnoza na početku. Bile su sad dve opcije, pošto je to, poznat malo da, problem estetske prirode. Samo estetske i tu se završava. Bilo je da mladež ostane, znači da ja kao... Sada bih, da nije urađena operacija, ja bih sad bila i dalje, to bi sve bilo brown, ali je postala kasnije opasnost da, pošto sam mala, rastem, ići ću u vrtić i to sve, zakačim igračkom, to se raskrvari, povredi ili šta već i onda može da se zakomplikuje. I moji roditelji, kako bi sprečili taj scenario, su se odlučili ipak za taj drugi korak da bude, da bude urađena operacija, tačnije transplantacija. Pa onda mladež odstranjen. Meni je koža sa slavinskog dela prebačena na lice, a sa unutrašnje strane butine na slavinski deo, tako da seckali su me. Imam ožiljke i tuda, tako da to je, eto da kažemo, priča. Odakle upravo taj ožiljke? Da li ti bude neprijatno kada si u kupaćem i neko primeti tvoje ožiljke? Ne. Uopšte, na početku nije bilo. Jel se dešava da ti prilaze ili nešto ti pitaju odakle ti se? Pa, dešava mi se da beže od mene. Inače, to se dešava i dalje, meni je to svakodnevica. Juče o menzi. Kako pričaš normalno o tome, znači? Ne, ali pričam normalno, ovo je, možda, mislim, nekom će izgledati fake zato što je nemoguće, ali stvarno je moguće, jer ja sam toliko puta u životu bila, toliko puta je bilo postavljeno pitanje šta ti je to, toliko puta je bilo popreko pogledi, bežanje od mene, ljudi idu do peru ruke kada me dodirnu, tipa misle da se prenose dodirom. Toliko puta i toliko scena je tih bilo da je meni to postalo stvarno smešno. Scena juče u menzi, gde prazanje ovako stoji, ja sedim na ovom delu i prilazi dečko i seda na tako, bukvalno po dijagonali kao je udaljen od mene. I samo što je spustio poslužavnik, sad ja sam sa te strane, on je video ožiljak ovako, i pokupio svoje stvari i otišao na drugi kraj menze. Mislim, meni se to i dan danas dešava. I ja sam samo ovako, mislim, kao da li je moguće i da, mislim, još je on stariji od mene, ja mislim, tako bar izgleda. Tako da... Ali par godina, pošto je studentska menza u pitanju. Pa, da. I onda je meni i dalje, na primjer, u prevozu ovdje u Beogradu ljudi, ono, ako slučajno se dodirnemo kao... Odmah, to beži se na drugi kraj autobusa. Jednom je bilo da je čovjek izvadio brojanicu, da je neke molitve, nešto da... Ne, ali bez šale ikakve. A definitivno najveći utisak na mene, evo kad smo sad došli do te teme i do takvih ljudi koji pitaju, koji su, da kažemo... Bitno je prosto da ljudi shvate da takvi ljudi stvari postoje. Koji su neprijatni, nepristojni, gde je žena bukvalno stala ispred mene i rekla mogu da pipnem. I ja koja idem na fakultet ujutru, gde ne znam koliko je sati, ne znam kako se zovem, nosim one knjige i još ja kao, aha, ona se meni obraća kao šta da pipne, a da, jer ja sam toliko... kako da kažem, srasla sa ovim ožiljkom, da ja sam... Znači bukvalno, što je prosto deo tebi, nema potrebe se ponašati prema njemu kao prema stranom telu. I onda sam bukvalno, ja sam i zaboravila da ja to imam, ja sam zaboravila da izgledam kao na prvi pogled drugačije, jer ja sebe gledam kao tebe, kao bukvalno, kao... Drugu osobu. Bukvalno. I onda moram da prestanem da govorim bukvalno.
I žena je samo prišla i rekla, ja mogu da pipnem? Ja kao, ne. I samo sam ovako produžila. Bukvalno postoje ljudi koji bukvalno ti priđu i pitaju te. I pipkaju te. Mislim, prosto to je zadiranje u privatnost. Kako možemo da dopremo do takvih ljudi? Mislim, prosto svi kolektivno ovako, ne samo ti kao aktivista, nego da se malo mi aktiviramo u tom nekom svetu. Pa, to sam se ja isto baš pitala, odakle, da kažem sad, zašto prvo postoje pitanje, takvi ljudi? Odakle pravo ljudima da na taj način zadiru tvoje privatnosti? Ja mislim da sve polazi iz kuće. Jer koliko god da je krivo dete, jer da je to mene pitalo dete od 3 godine ili osoba 33, to isto osoba je pitala pa pitala. Ja mislim da problem potiče upravo iz kuće, zato što tako je vreme gde roditelji nemaju dovoljno vremena gde nemaju dovoljno vremena da vaspitaju svoju decu, nego evo tebi laptop, igra igrice, ne pitaj mi ništa. Zauzet sam, idem da zaradim za hleb, ne pitaj mi ništa. Ona snalazi se na tom laptopu, uči sve sam. Nek te joj nauči ulica. Bukvalno današnju decu i omladinu vaspitava ulica. Zaista su rijetki roditelji koji posvete vreme da vaspitaju svoje dete na pravi način. Tako da, nažalost, odnos je takav gde je dosta manje te vaspitane dece, a gde je masa dece koja, da kažemo, nije vaspitana na pravi način. Tako da mislim da je problem taj glavni zbog čega se sve ovo dešava, upravo to kućno vaspitanje, odnosno nevaspitanje. Kako da dopremo do njih? Pa te silne radionice i tako neki projekti gde treba uključiti i tu decu i te roditelje. Jel imaš neki predlog za neku školu, na primjer, da to neka osoba koliko se dopadne ova misija i način na koji ti radiš i želiš da prežda ljudi, da u dogovoru sa svojim psihologom, školskim ili pedagogom može da organizuje neku radionicu. Da li imaš neki predlog kako bi to izgledalo slično? Naravno, tipa kogod želi da me kontaktira, da možemo napravimo nešto čak i zajedno. Ako, na primjer, i taj neko je diskriminisan na taj način, ja sam na ovaj, pa napravimo zajedno neku radionicu, neke igrice, neku prezentaciju, nešto. Tako da, ja sam uvek otvorena sa takve predloge. Da li misliš da bi ljudi pričali odmah, tako javno, o tome da su oni diskriminisani, ili bi ipak prepustili tebi tu reč, a ni nešto drugo da radili? Pa to zavisi, baš, jer ja sam isto tako u početku, neću da pričam o tome, onda kad sam shvatila da zapravo moja priča, jer zašto ja sve ovo radim? Zato što moja životna priča, koliko god to bilo lično, u stvari može direktno da utiče na nečiji život i da pomogne nekome, a onda sam rekla, jer to je sebično. Ako sam ja našla način i mehanizam kako da prebrodim to sve, zašto ja to ne bih podijelila sa drugim ljudima? Da, prosto misliš da je najbolji način kada neko vidi da si ti to dožive. Da, i definitivno taj neki razgovor, neka razmjena iskustva i to sve, mislim da prosto, pa ja isto prva kada čujem priče ljudi, takvih heroja, ja isto tako dođem kući i bukvalno budeš pod nekim utiskom, pod nečim, baš te drži to osjećanje ceo dan. Za kraj bih želela da te pitam samo koji savjet bi dala kako roditeljima, tako deci i dinejdžerima koji su radozni, pa ja mogu da pipnem ili nešto tako? Kad me to pitaju uvijek na kraju, baš je, ali neće sad da zvučim kao kliše, verujte u sebe i to sve, to se podrazumeva, a malo i kliše. To treba ipak da se naglasi. Da. Za roditelje da malo više obraćaju pažnju na decu i da se malo više bude uključeni u njihovo vaspitanje. A za istu tu decu da se malo osvrnu oko sebe i da pogledaju da koliko god neko koje do tebe izgleda drugačije, on je opet u srži isto što i ti, ljudsko biće. Dopada mi se ovo na kraju. Marina, hvala ti što si bila naš gost. Sigurna sam da će tvoj osmeh ostati onako ljudima u osjećanju i kao slika, prosto i kao zvuk, zato što po tome ipak treba da te pamte, a ne po žitku. Tako hvala tebi. Nadam se da će to shvatiti. Hvala ti mnogo. Hvala tebi. Dragi gledalci, mislim da vam je došlo do mozga da uopšte nije lepo obraćati se ljudima sa nekim pogrebnim nadimcima i slično, zato što to može stvarno da utiče na ne samo detetu, nego prosto na čovjekovu psihu. Zapitajte se sledeći put pre nego što bilo kome uputite neku ružnu reč kako bi se vi osjećali. Hvala što ste bili uz nas i večeras. Prijetno.